Ja sam Svetlana Davidović iz Beograda, oko moj suprug Marko. Imamo dvoje dece, stariji sin je Konstantin Davidović, mlađi je Maksim. Stariji sin ima 11 godina, a mlađi da je tipa. U Brook Hill International School smo već 8 godina. Jako smo zadovoljni. Kosta je 6. razred, Maki je 4. I ovdje smo skoro od samog starta. Mislim, škola radi 9 godina, mi smo ovdje 8. Eto, su samo osnivanje skoro. Prezadovoljni smo sa programom, sa teaching staffom, sa njihovom edukacijom, sa načinom na koji oni napreduju u svom razvoju na svakom mogućem načinu i smislu. I stvarno smo jako, jako zadovoljni. Pre svega, mi smo želeli da naša deca pohađaju internacionalnu školu u Srbiji iz razloga što smatramo da je perspektiva budućeg razvoja naše dece upravo vezana za internacionalno tržište. I mislim da je jako dobro da svi porazmisle u tom pravcu da izaberu školu, ako su već u Srbiji, kojima tu vrstu orijentacije, kao što je to Brook Hill škola, koja te priprema za jedan internacionalni karijer. I mi smo se konkretno odlučili za Brook Hill iz razloga što smo posvećenošću našeg kadra i staffa shvatili da će naše dete ovde najbolje napredovati. I osjetili smo da to nije samo teorijski, već i da i u praksi funkcioniše veoma dobro. I od prvog dana kako smo upoznali učitelje i ljude koji su osmislili ovaj program, pa do današnjih dana mi imamo puno poverenja. I zahvalni smo stvarno na tome zato što se ne menja standard, nego se samo menja na bolje. I mi smo tu sa vama već 8 godina i dokle god budemo živjeli u Srbiji, bit ćemo u Brook Hill školi. Moment kada smo odlučili da dođemo i da posetimo ovu školu, pre nego što smo doneli odluku gde će deca da nam se razvijaju kao ličnosti i akademski, imali smo podozrenje prema školama iz inostranstva, međutim sa tim nastavnim programom koji je iz Engleske ili iz Amerike. Ali kada smo došli u ovu školu i kada smo upoznali staff i ljude koji vode, koji su osmislili cijeli program, osjetili smo da su se oni stvarno dali njihovom poduhvatu i da će nam deca ovde biti dobre. I stvarno imali smo malo podozrenje nekoliko nedelja, međutim nakon određenog perioda mi smo stvarno nekako saživali se sa Brook Hill School i od prvog dana maltene pa do današnjeg dana mi smo apsolutno ispunjeni pozitivnim osjećanjem u vezi sa školom. Znači, prezadovoljni smo svim aspektima i u teškim momentima kao što je bila ova korona, koliko ste vi pokušali da deci i nama omogućite ne da tu krizu prebrodimo, nego čak i da napreduju. I baš sam ponosan na svoju decu koliko su čak iznapredovali u periodu kako je krenula korona, koliko ste vi taj online pristup učenja podigli na viši nivo, da je to bila praktično interaktivna komunikacija kao da su u učionici. Prema tome, u teškim situacijama Brook Hill School je pokazao da zna da se nosi sa takvim izazovima i pokazao da su veoma cijela škola, da je sad kadar koji je uključen u ovaj program kao tim, fenomenalno funkcioniše, a to je na nas ostavilo fenomenalan utisak. I stvarno smo zahvalni što nam decu stvarno izvode na pravi put, postaju dobri ljudi, ponašaju se dobro, razvijaju se akademski na pravi način i sve reči pohvale stvarno. Što se tiče online programa i neometanog, da kažem, školovanja dece na taj način, mi smo jako, jako zadovoljni kako je sve to proteklo. To je proteklo toliko glatko da mi praktično nismo ni osjetili, kao što je Supug rekao malo čas, oni su napredovali, zato što su, eto,
su prilika bili u kući, ali su imali potpunu interakciju sa učiteljicom I sa cijelim razredom, sa svom ostalom djecom, što je jako bitno za to socijalno moment. Divan vam je ovaj program. Mi, onako, ne smemo da kažemo da su naše djece procvetala na ovaj programu, a sam taj tehnički deo je prošao nevjerojatno dobro. Bukvalno smo dobili e-mail, poziv, sve je bilo setupovano, mi smo se samo uključili I to je išlo nevjerojatno dobro. Nije bilo čak ni technical difficulties, apsolutno nikakvih. Nije bilo prekida u čak ni komunikaciji u kojoj sistem bio tako verovno preterećen u celom svetu. Nikakvih problema nismo imali, prezadovoljni smo stvarno. Ja mislim da je taj moment koji se tiče nastave I odnosa učitelja prema deci, prema nama roditeljima nešto što posebno krasi Brook Hill, zato što ne samo teaching staff, nego kompletan staff je vjerovatno posvećen svima nama I toliko izlaze u susret za sve moguće naše zahteve, toliko imaju razumijevanja. Prosto, eto, ja kada sam išla u školu, moja učiteljica nije znala ni kako se zove, nego da pođem od toga. A onda svaki učitelj zna u glavu svako dete. Da, ja bih možda dodao da nikada nismo doživjeli neprijatnost koja je negdje razumljiva da se doživi, ali nismo je doživjeli u komunikaciji. Kako da kažem, uvek su vrata bila otvorena, uvek su za sve izazove koje život nosi, škola I učitelji bili uvek spremni da zajedno prevaziđemo svaku situaciju. Konkretno, naše deca su imala određene situacije sa drugom decom, što je sasvim normalno za taj neki uzrast kada se dete pronalazi. I drago mi je da postoji pristup pedagoški koji ne deli decu ni prema čemu, nego prosto imate neko nadiskustvo koje nekako napravite situaciju da se niko ne osjeti povređenim, a da prosto se nauči lekcija. I mi smo stvarno toliko zahvalni što je nekako sve to prošlo I prolazi na neki način toliko prirodno I normalno. I jako bitno da se deci ne pravi stres, da će jednostavno da se to ishendluje na pravi način. Znači, bilo je brojnih situacija, ali stvarno u školi veliko hvala na pravi način su to uvijek znali da pravično reši. Apsolutna prednost, jer iz našeg dugogodišnjeg iskustva svaka učiteljica zna do kojeg nivoa svako dete stiglo I na taj neki personalizovan način radi sa svakim detetom ponaosob. Naravno, ne napreduju sva deca na isti način, istim tempom. Nekom je bolje leži jedan predmet, nekom nešto drugo. Ona tačno zna prema kome da usmeri kakvu pažnju I na što da stavi akcent. Tako da, ja mislim da je to velika vrednost. U vezi sa sportom I van nastavnim aktivnostima koje naše deca imaju, ja bih rekao da Brook Hill ne samo da je fleksibilan, već prepoznaje da je, pored akademskog dijela, veoma bitan razvoj deteta I u drugim pravcima. I da praktično pomažete svu decu koji imaju neke ciljeve, pored akademskih, da se razvijaju tim upravo u drugim pravcima. Vi organizujete van nastavne aktivnosti dobrovoljno, naravno, ko želi, ali I naša deca koji su možda malo za nijansu ispred toga da su profesionalno krenuli u nekom pravcu bavljenja sportom, vi to podržavate. Znači, to je iznad fleksibilnosti, a o fleksibilnosti stvarno ja ne govorim. Kako da kažem, to je možda s naše strane malo veća obaveza za vas, da očekujemo da deca dolaze ranije, da dolaze do kancelarije, odlazite gore, ali jednostavno mnogo opet hvala na tom pristupu I na razumevanju I na organizaciji celoj, da sve to nekako funkcioniše sa lakoćom I da mi možemo da uklopamo te stvari. To je veliko olakšanje za nas I za decu koja traže neku svoju šansu I u nekom drugom polju razvoja. A opet budu pokriveni da dobiju I domaće na vreme I to što oni izostaju
Dobro, minimalno, ali ipak izostaju sa nastave ponekad. Apsolutno ništa ne znači u njihovom razvoju akademskom, tako da sve je savršeno, sve je perfektno. Ja lično, a i suprug, ja sam bila prestravljena jer nisam znala prvo kako će to da izgleda, nisam znala dobro i kako sad, šta ćemo sad da učimo, kako da te pripremamo, jer uopšte nisam znala šta sledi. Međutim, Mr. Phil i Ms. Anđela su nas toliko opustili, oni su toliko posvećeno radili sa decom, da, ja nikakve brige, suprug, nikakve brige nemamo kako će ono što je prođu taj ispit. Zato što znam koliko su naučili, koliko su dobro pripremljeni. Sve pohvale za takav pristup i način rada. Vi ste njima ulili poverenje što je, i smirili ste ih, što je jako bitno. Sećam se priča od ranije da deca dobiju bukvalno stomačne probleme pred Cambridge test. To smo lično čuli. Ceo razred bolje stomačne probleme. Naša deca, odnosno bar ne Kosta, a kako sam čula i njegovi drugi, tako da je sve prošlo odlično. Čekamo rezultat testa, ali nam opet to ne znači nama kao roditeljima, to mora sve da bude savršeno. Ne mora. Nama je bitno ono što su Mr. Phil i Ms. Anđela ocenili, a to je da on ima znanje. Nama je to važno. Rezultat testa nam uopšte nije bitno. Ne prođe dan da u porodici kod kuće ne kaže Svetlana ili ja, Bože, kakvi dobri pripremaju za nadolazeći test Cambridge. Stalno komentarišem na to, to je nevjerojatno. Jer praktično rade svakog dana pripreme testa koji njima postaje im rutina, znači oslobađa ih pritiska, a sa druge strane uče. I jako bitna stvar je, bar mi tako razgovaramo sa decom, da se u školi uči, a kući se obnavlja. I doslovce za Brook Hill školu, važe pravilo, u školi se nauči, a kod kuće se obnavlja. Nažalost, mi sad imamo situaciju da u brojnim školama, što zbog ovakve situacije, što zbog generalne neposvećenosti deci u dovoljnoj meri, deca uče kod kuće i na privatnim časovima, u školi ne mogu da stignu da nauče da li zbog prekobrojnosti dece ili nečega drugog. Mi stvarno nemamo problema sa tim. Mi smo presrećni što deca kada dođu u kući nas iznenade nivom znanja koje pokažu. I mi onda imamo lakši posao kao roditelji da sa njima samo to provežbamo i obnovimo, a ne da ih upravo učimo onome što su trebali da nauče u školi. Upravo su to i naučili u školi. Stvarno, žela bih i da kažem da u odnosu na sve, pa i u odnosu na Cambridge test, u odnosu na sve rezultate koje postižu u školi pa na sportu, mi želimo da naša deca daju najbolje od sebe, a ne da budu najbolji. Znači, to su dve ozbiljne razlike. Znači, zato je nama najbitnije što kaže supruga Svetlana, kada pročitamo u e-mailu preporuku od Ms. Anđele ili Mr. Phila, kada kažu da je dete na dobrom putu i da je zaslužio i da je to sve kako treba, to je ključna stvar. To je za nas. A da li će dobiti 9 od 10 ili 8 od 10 ili 7 od 10, to je trenutak. Da. I to je život, tako da će se vjerojatno on truditi da bude što bolje. Ali ovo je bitno, kada profesionalci i učitelji koji vode dete, kada kažu da je on na dobrom putu, to je najbitnija stvar. Mi smo uvek učestvovali, rado se odzivali i jako volimo što Brook Hill stavlja takvu jednu važnu stvar na bitnost. Što se nas tiče, može da bude više. Djeca se razvija taj osjećaj plemenitosti, humanosti, i deljenja. Ja bih samo još dodala jednu jako bitnu stvar, a to je koliko se naše djece osjećaju sigurno u školi, u svakom smislu. Nas dvoje, kada su njih dvojica u školi, apsolutno nikakvih briga nemamo gde su, kako se osjećaju, kako se neko ponaša prema njima. Mi smo potpuno sigurni, smireni i srećni.
i rasterećeni, što je jako važno za nas kao roditelje, da nemamo brige da će neko da ih maltretira, da će neko da ih uznemira na bilo kakav način, da mi smo presrećeni. Da smo jako srećni, po ko zna koji put, I emphasize that word, happy, što smo odabrali vas da deca budu deo vašeg sistema. Mislim da nam je jako lakše da to je naš roditeljski posao. Uz našu pomoć i vi, kompletno kao tim, pravite našu decu dobrim ljudima sutra, što je jako lakše. Još jedno bih iskoristio priliku da se zahvalim stvarno onaj divnim ljudima, učiteljima i menadžmentu Brook Hill škole na kompletnom poslu koji obavljaju. Nama je stvarno ispunjeno, da kažem, srce činjenicom da su djeca na pravom mjestu i da ne postoji nikakav minus ili stres ili nešto što bi pokvarilo utisak njihovog odrastanja, a oni malte ne, ovo im je druga kuća. Oni se ovdje osjećaju veoma srećno i zadovoljno i mislim da je to jako bitno u kompletnoj činjenici kako se dete razvije i priprema za život kao i osoba i sutra kao neko ko je spremna za nove izazove u nekim drugim ustanovama školskim, da li je to magistratura, fakultet, šta god sutra u inostranstvu. Tako da stvarno još jedno veliko hvala za Brook Hill školu i svima nama koji vredno radite da svake godine unapređujete vaš sistem obrazovanja. Vladišete kvalitet na neverovatan nivo. Nivo koji treba da bude.